Za današnji recept potrebna nam je ledena voda. Stavite flašicu vode u zamrzivač. U vanglu stavite 450 g brašna, 2 kašičice soli, 10 g suvog kvasca, promešajte. Dodajem vodu malo po malo, uglavnom se potroši od 350 do 400 ml ledene vode. I 20 ml ulja. Mesite sve dok testo ne postane ovako, potom ga dobro rukom izlupajte po vangli da se stvore balončići. Prekrijte testo folijom i stavite u frižider. Ovo testo možete već posle par sati da koristite, bitno je da ono u frižideru krene polako da raste. Zbog ove ledene vode testo mnogo sporije raste, tako da vam neće pobeći iz vangle i može se koristiti u narednih 3 dana. Ja sam kuvala danas ručak đuveč i začinjene pileće ražnjiće na mladom krompiru. Naravno, ovo testo je zamješeno pre 2 dana, tako da evo sada da ga završimo. Samo malo brašna, pokupite sve sa vangle, premijesite i od ovoga pecite. Jedan hleb ili nekoliko manjih hlebčića, zemičke, šta god želite. Ja sam ovako napravila neke dugačke, tanke hlebčiće, slično kao baget. Meni se jako sviđa sam ukus ovog hleba kad se ispeče. Nekako je još lepši i mirisniji, ne znam zašto. Svi sastojci su uglavnom isti kao i za sva druga testa za hleb. Na tepsiji ostavljam da odstoji jedno pola sata da isto ne raste i pečem na 220 stepeni dok ne porumeni, na kraju premažem maslacem i fino uživam u njemu.